Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Ovo je drugi del ove igrice, kao što se zove. I sad ovdje ne znam šta treba da radimo, ali valjda treba ovo. Da, znam se. Šta sam znam? Dobro. I šta sad? Juj, skači tu. Ne skače, okej, ne skače, nisam šta je ovo. Ajmo doći ovdje. Okej. Lele, koliko sam se uznemirio. Okej. Boj slajd, šta ti more? What? Pa ne mogu proći tu. Žegrit slajd. No. Što sam mu pričao? Ne tu. I? A što se ne klikće? What the heck? Twin button. Gdje da pronađem, brate? Jeve ga, gdje su ga zakrili? Šta je da ti uzem? Ajde. Dobro. Sada, okej, ovo je, joj, šta je ovo? Beži od mene, mahni se tu, loj. Okej. Jes, uspio sam, ne, nemoj. Okej, uspio sam, okej. Ljudi, još, ne. Okej, uspio sam. I šta sad? To je ovdje? Ne, vamo. Okej. Si normalna, beži. Klikni taj fin button. Beži, ećo, se vidimo sutra. Joj, ne, beži. Ne. Šta me naježi, brate? Šta, onda nam treba nešto da radim. I zašto mi je to? Cave. Evo ove, brat, klikćem. Šta treba ovdje? Ne razumem. Vidite koliko sam dugo iskopao. Šta ti je? Beži. Okej, ne možemo doći ovdje. Mislim, ja ne param. Dobro, jeste. Eto ga, brate. Ajmo, otvori ste. Joj, neće da se otvori, mogu da resetnem, moram. Evo, reset. Lele. Šta? Nešto je... Zašto? Eto ga. Brat, konačno. Jedva. Dobro, okej. Bako. Nemoj, beži. Okej, uspio sam. Što skeleton? Hek. Šta ne mi je ništa jasno, brate mili. Kako?
neću samo da igram. Ljudi, šta je ovo? Šta se ovdje dešava? Pobegla sam. To. Juj! Uju, šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Šta zaglavio sam? What? A nisam sugi. Zbog ovo igrice vidi šta nam radi. I šta sad? Evo sam, tu sam došao. Beži! Ok, please, preći. Ok, ja sam rekao neki hoću, beži. Uđu u auto. Kako sam busta, ljudi, ste vidjeli ovo? Šta treba sada? Brate mili, beži. Atek, brate. Atek, beži. Ovdje treba samo ovako da radim baš. Šta tek, brate mili? Sad će da platiš, brate. Beži. Šta, beži. Sad će da platiš, ljudi. Sad će da plati. Aj, objasni. Atek, beži, sad će da plati, ljudi. Beži. Može. Pau. Kako sam je iznoštavao sam. Ne, beži. Ma ja moram da je atek. Pau. Iznoštava je. Ne, ovo neću da pređem, brate mili, šta je ovo? O, šta je? Beži. Pau. Iznoštavao sam te. Ljudi. Borba. Klikči, brate. Klikči. Beži. Pa kako ona zna kako treba? Vidio sam mi pol uništo, brate. Ne, beži. Ljudi, beži. Ljudi. Iznoštavam se. Ne mogu ovo preći, ljudi. Nema šanse. Ljudi, to bi bio to za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Ako ste opalite like i subscribe. I mi se vidimo u sljedeću video. Pozdrav.